Dobroveče, dragi prijatelji. Evo mene posle dugo vremena da se javim uživo. U poslednje vreme zbog onog kuvanja i pečenja sam snimala, pa sam onda naknadno objavljivala. Pošto večeras ništa ne snimam, eto, rešila sam da vam se javim uživo. Povod moga javljanja je to što danas je Vaskrs, znači Hristos vaskrese. Čestitam i onima koji su ga proslavili prethodne nedelje, a čestitam i onima koji ga uopšte ne slave, oni slave neke druge praznike. Vi znate da ja nisam osoba koja mnogo čestita i koja odgovara na čestitke. Retko odgovorim zato što je toga mnogo i valjda se i podrazumeva da ti neko želi i da nekom želiš dobro. To je kod mene je to normalno i podrazumevajuće. Ja čak ni svoje familije ne čestitam. Kad mogu, odem, obiđem, kad mogu, pomognem. I to je moj vid čestitanja. Javila sam se namerno danas na Vaskrs zbog toga što je ovo praznik dece, najviše praznik radosti, radovanja i dece, da vas pitam gde su vam dece. Naročito da pitamo ove kojima su deca ukradene. Gde su vam unučići sa te strane? Gde vam je radovanje i da li možete današnji praznik da provedete u radovanju, a da se te dece, tih unučića i tih sinova i ćeri ne setite? Ja ne mogu. Ja se setim i svaki dan običan, a ne za praznik. Pogotovo za praznik. Pa sam povodom toga htela da vam kažem, videli ste da su mene predložili za heroja 2022. godine. To nisam ja, to smo mi svi, to je naša priča i to je naša borba. Ja sam eto tu kao neki simbol ili valjda zato što nije moglo grupno ili nije moglo više. Znači kad se kaže heroj misli se na jednog. Ali sa onim što se dobija prilikom promovisanja tog takmičenja dobijamo svi. I ovo je naravno naša zajednička borba. Ne može se ovo posmatrati kao moj uspeh, jer moj uspeh je na kraju života, tako da ja sam vam rekla da ja karijeru ne gradim. Moja karijera je završena kakva je bila. Bila je. Ja sam po prilici zadovoljna i karijera je završena. Ovo što radimo, ovo se zove volontiranje za samog sebe ili borba za nešto što vredi, za čega vredi živeti. Znači, konkurs je raspisala delegacija Evropske unije za heroja 2022. godine. Ja sam valjda negde na petoj strani, ne znam ni koji broj. Ali me iznenađuje vaša inertnost ili vaše ćutanje na sve to, pogotovo na roditelje koji traže decu. Kako mislite s čime mislite vi da pogurate svoj slučaj, moj slučaj, naš slučaj? S čime ako ne sa onom aktivnošću kojom možete? Ovo vam je od kuće, uveče, posle večere. Ne mora niko ni da zna ako se plašite. Znači, dovoljno je da uzmete, da kliknete, da glasate. Glasanje može da bude svaki dan za tu osobu. Znači, glasate danas, glasate sutra, zamolite drugaricu, prijateljicu, ovog, onog i tako dalje. Sama činjenica da će na proglašenju heroja, a prvi 10 su u igri, znači ako uđemo u prvi 10, da će tu biti svi ambasadori svih zemalja Evropske unije. Glasanje će se obavljati do kraja aprila, znači do 30. aprila, a proglašenje pobednika prvih 10 valjda ide 10. maja. Jako je lepo, imaju neke nagrade koje su nevažne. Evo ja ih se odma odričem u startu ili bolje rečeno uzeti pa dati. Eto, kome vi hoćete, vi podajte. Bitna je naša priča da prođe, bitna je borba, bitna je da se vidi kakva je to organizacija, koliko su roditelji rešeni da ne zaustave sebe u traganju za svojim otetim detetom.
Znači, baš zato što je danas Vaskrs, što je praznik proleća dece, roditelja, porodice, naravno, pre svega Isusa Hrista i njegovog Vaskrsenja, znači, baš danas treba da se angažujete više od normalnog i sutra, kad se ne radi. Delite link o glasanju. Delite jednostavno, vrlo jednostavno. Samo uđete unutra i kliknete na dugme glasaj. Jer to teško. Prošle godine, odnosno poslednja grupa heroja, kada je proglašena, imali su po 50.000 pobednici. 50.300, 400, koliko već. Hoćemo mi proći sa 200, 300? Čemu se mi onda nadamo ako smo toliko lenji da bilo šta uradimo za sebe? Ponavljam, ne radite vi ovo za mene. Ovo meni ne treba. Ja da sam htela da se kandidujem, davno bi se kandidovala. Za koje šta? Dobiješ kilu čokolade i ne znam šta, neku naljku. Šta će mi ja inače to? Slatkiše, ne volim to. Svi znaju. Eto, uzet ćemo pa ćemo dati nekom detetu bolest. Ali nemoj podelite link koji će biti ispod ovog videa, podelite po svim grupama, po svim društvenim mrežama. Ja ću okačiti na YouTube ispod u komentarima biće link. Znači, glasajte za heroja godine 2022. godine, proglašenje od strane Evropske komisije za kulturu. Znači, oni su raspisali, hajde da im pokažemo koliko smo jaki, koliko smo spremni, koliko smo organizovani i tako dalje i tako dalje. Eto, ne bi vas danas sa drugim pričama opterećivala i otezala ovaj moj video. Još jednom vas molim, glasajte. Znači, ovo sam se javila zbog toga. A evo da kažem da ćemo izabrati i nešto što se zove odbor za glasanje ili štab ili za izbore heroja godine. Naši članovi odbora su Jadranka Bogdanović, Rahela Hoc, Slaviša Radenković i Katarina Vidaković. Ja vas molim, vas četvoro koji ste na ovom spisku, obaveštavajte nas, objavljujte kako ide, koliko je svaki dan glasalo, kako stoje stvari. Znači, može da se glasa više puta, možete svaki dan da glasate, odete samo na taj link i kliknete, ubedite svoje prijatelje, komšije, ovo nije glas za mene, ovo je glas za nas i za svu ukradenu i otetu decu. Eto, toliko od mene večeras, znači, vidimo se vrlo brzo kad prođu ovi praznici sa novim poslovima i novim zadacima. Pozdravila bi Saru koju je Centar za socijalni rad prije nepunih mesec dana uzeo dete po rođenju zato što ga je rodila kući. Uskoro ćemo Sara i ja izaći zajedno u javnost sa još nekim ljudima. Znači, nema stajanja, ja da je sve od sebe, sada ste vi na potezu. Laku noć i prijatno večer, sretan praznik još.